Dođi da vidiš ovde gde ti je ugao koji ti više... Mislim, we're live. Dobro, ja sam Aleksandra Mihajlović, a.k.a. Štroksi. Svi me pitaju zašto Štroksi, pošto sam radila svoje majice i majice su se zvale Videova Štrokava, neka kao Štrokava devojčica, ne znam, Baja, skater, video, prodavao u svom šopu i mene nazvao Štroksi i nekako je to ostalo Štroksi, tako da sad ima kao slobodan domen štroksi.com. Ovo je tvoj radni prostor. No kao ovaj prostor je kancelarijski prostor. Nekako se to sve zaokružilo u toj art direkciji, tako da dosta sedim za kompom i tudi ovde imam jedno sigurno 5 godina. Čudna atmosfera ovde, dosta ima starijih ljudi, malo je mirnije, meni to smeta, ja više volim da smo u nekoj gužvi i da se tu nešto dešava, super je prostor kao za rad, ne mogu se žaliti. Kao opisno, čime se baviš? Evo ovako, ja sam završila grafički dizajn, onda sam otišla spontano u motion graphics, animaciju i tu sam se zadržala opet na koncept artu i kad sam postala freelancer onda bukvalno sve. Pored toga se bavim fotografijom intenzivno. Nekako sam smatrala da fotografiju ne trebam da kao prostituišem i tako da sam fotografiju ostavila kao nešto moje intimno. Uopšte se ne vodim ničijim razmišljanjima, inputima, samo svoje ove stvari radim i nemam neki tempo kao... Dobro, i ti si deo ekipe Belgrade Raw, je li tako? Da, i ja sam deo ekipe Belgrade Raw, što je mnogo dobra stvar, ali u stvari šta je Belgrade Raw za mene? Belgrade Raw je tada radio radionice, meni to ništa nije bilo jasno, kao zašto bi ja nekom pričala o fotografiji. Fotkala sam sama, ništa, to je kao imaš fotoaparat, ideš fotkaš. Međutim, nisam kontala uopšte kako izgleda deliti sa drugima tu strast pod jedan. Cijel taj koncept kolektiva, to ti pomaže da rasteš. Jer kao nisi izolovan samo u svojim mislima, nego deliš to. Drugo što si vidljiviji, prvo mi smo sad već postali neki kao brand, da kažeš, Belgrade Raw. Super je što smo kao 15 godina tu i nismo stali. I dosta se priča o uvođenju novih članova, često radimo kolaboracije. Poslednja je sa Jelenom Nikolić, to je meni bila baš draga kolaboracija. Dosta funkcioniše po tome kao kome se šta radi. U smislu, ne znam, ko hoće da radi radionice, ko hoće da se bavi ovom izložbom, ko hoće da putuje, ne znam, tamo, tipa da li u Beč ili gde smo svi išli. Znači nekako je kao oformi se grupa koja će da radi na tom projektu i onda samo pičemo kao radimo. Ovde je bitno mišljenje svih, pa ćemo da vidimo na kraju šta je najoptimalnije. Tako da mi nešto kao iskeširamo, nešto dobijemo ako izlažemo negde od galerije. Mnogo košta na kraju, stvarno svi dajemo pare tu. Ovo mi je rekvizit koji jako volim. Obožavam da nosim kad god, pa kao nekad ga iskoristim, nekad ne. I to je super za fotkanje, jer to kao imaš refleksiju od svetla, ali imaš i odraz, tako da možeš da biraš. Vidiš, ja sad kao ima ta refleksija na meni, što je super i dosta ja to koristim, volim da se igram s tim rekvizitima. Prvo, mnogo volim da odem kod Kineza i nakupujem šta god. To mi je kao just in case, kao da imam ako zapali, ali to, ne znam, boja, neki oblici koji su kao, skulpturalni, apstraktni, ne možeš ti to da provališ tačno šta je, ali tu su kao. Evo, recimo, taj rekvizit, to mi je super, zato što kao, ću ti ga pokažem ovako, svetlo. Što je lepo. Viš kako je? Baš je fotogeničan. Mnogo je fotogeničan i nekako podsjeća na more. I ovo za tvoje kamere, je li tako? To su moje kamere. Prvo sam krenula sa digitalnim, to je interesantno, nego sa nekim Canonom. I onda kada sam naučila kako se fotka zapravo, onda sam prešla na analogni. I to sam skoro prešla. Meni je zanimljivo zapravo kod analogno kako te ljudi posmatraju sada. I onda nekako mi je mnogo opuštenije kad izvadim ovo, nego kada izvadim digitalni aparat. Jer kod nas obično ne sumnjaju, znaš, da ćeš nešto da ih razotkriješ, da će to da ode u tabloide.
Bukvalno svi, to je baš interesantno. Ne fotografišem ih krišom, zato što se to oseti, znači taj strah i neprijatnost bi se osetila u samoj fotografiji. Posmatrači ne vole da investiraju svoje vreme gledajući nešto što će da ima transfer blama. Pa ja prvo kao skontam da mi se nešto sviđa, da li osoba ili kao situacija u kojoj tako, i onda fotkam, uđem u konverzaciju nakon toga sa tom osobom i onda nastavimo još fotkanje recimo 5 minuta. Znači to je praktično kao neki performans, mislim, ljudima po ulici, znaš, kao komuniciraš, nameštaš ih, režiraš, to je strava. I kad imam fotoaparat, nisam stidljiva, zapravo se skoro nikad nije desilo da se neko ljuti. Meni je užasno bitna ta spontanost koja se dešava na fotografiji, jer je tu u stvari zapravo leži to nešto sakriveno koje ja otkrivam. I kako ih pakuješ u ranac? Teška pitanja, znači, ko debil, znači to je stavim ih u vreću i stavim ih u torbu, nemam, još uvijek nisam to nešto sebi. Šta ti je omiljeni ili najbitniji alat? Što se tiče fotografije, svi ti rekviziti, stvarno, recimo ovo mi je stvarno super handy, ali mi jako bitne su mi kola, kao taksista, sve vreme vozim, razvozim, donosim, odnosim. I da, blic mi je jako bitan, kao device koji mi tu, svetlo zapravo. Završavali smo ove kutije, ta kolaboracija, grafički dizajn, pa je to na kraju izašlo ovako neki proizvod. Sve sam od nule bukvalno uradila. Za ovo sam napravila sve kako se otvaraju kutije, kako to izgleda finalno, tako da je to bilo super jer kao mogu da pričam sa svima, u smislu i sa štamparima i sa klijentima. Tu i moja fotografija i drago mi je što je ekipa iz kozmetika prepoznala to. Ona kao lepo ispala jer je kao to korčula koju jako volim i često idem tamo i provodim vreme i fotkam. Pa prvo je bilo, znači odradila sam 3D svega ovog, tako radim, inače krećem i kad radimo izlaganja, vola bi da izađem naravno iz galerijskog prostora koliko god mogu. Pored toga sam kao Connective Archive me je zastupa, tako da negdje i prodajem svoje fotke. Ljudi preko njih sam došla i do The Atlantika, tamo je bila fičerovana moja fotka, što je kao strava jer su mi se javili posle toga ljudi iz Amerike koji su hteli da kupuju printove. Mislim, ne očekujem niko da će živeti od ovog ili da zarađuje nešto, nego čisto pokrijemo recimo produkciju izložbe neke. Da. Pa dobro, it's food for your soul. Da, kako ne, pa to je najbitnije u suštini. Sve više to shvatam koliko je bitno. I tako da... Svak. Da.